Ja se nadam, evo, bili smo na domak nekog našeg cilja, UPPR je bio praktično završen, trebali smo čisti da krenemo bez dugovanja u neki naredni period, ali evo, ovo je viša sila, ne možemo samo sebe da gledamo. Bitno je da iz ovoga izađemo živi i zdravi i da, mislim, da, siguran sam u to da ćemo da nastavimo krupnim koracima napred. Bilo je tu još neki potencijalni poslova, to nisu potencijalni poslovi, već smo stigli sa ugovaranjima blizu završetka. To je ono što sam vama nagoveštavao da su veliki krupni poslovi. To sam htio da najavim svečano i ostavit ćemo to za posle ove situacije. Tako da mi ti poslovi rađaju nadu da ćemo da brzo zakoračimo napred. Samo da vidimo koliko će ovo da traje i koliko će da traje ta globalna kriza posle ovoga. Ono što mogu da vam kažem da, na primjer, u Kini njihova privreda za ova tri meseca je otišla od 30 do 50% svaki segment privrede unazad. Znači, samo na ovom području Wuhana, praktično samo ta dešavanja unazadila su privredu za toliko. Mislim da ovdje opet imamo nekih naznaka da to neće toliko trajati i da će brzo proći. Eto, nadamo se svi da je to istina. Gradonačelnik Vladan Vasić, vi imate dobar kontakt sa premijerkom Anom Brnabić. Da li se nadate nekoj pomoći u ovakvoj situaciji? Pa nadamo se pomoći i upravo zato idemo u privrednu komoru. Marko Čadež je zadužen za koordinaciju sa privredom, da vidimo šta se to planira u ovom trenutku kad je u jeku i kad bukti praktično ova žarišta. Mislim da se tek razmišlja u kojim pravcima da se krene, pa zato i je i dobra komunikacija mene i njih da vide kako to diše privreda i šta nam to treba. Sigurno će biti brzo organizovana i neka vrsta pomoći za privredu. Vidjeli ste juče da su već donete mere vezane za poreska dugovanja, za naznačeno je da će mala privreda i preduzetnici biti potpomognuti sa nekim finansijskim sredstvima, tako da za nas velike tek čekamo da vidimo šta se to sprema i da vide onih da mi bez pomoći države praktično nećemo moći ovo sami da prebrodimo.